I veliki pozdrav svima, danas je ponovo s vama Pavi i danas pričamo o utakmici koja se odigrala juče između Golden State-a i Clevelanda. Idemo. Na stranu rezultat, na stranu sve te neke sudijske odluke i sve ostalo, utakmica je bila relativno zanimljiva tri četvrtine. Rezultat se onako stizao polako, pokušavali su naravno Cleveland Cavaliers da stignu, ali su uvijek bili tu na 4 do 6 razlike, nikako to da prestignu tu razliku, nikako da povedu u ovoj utakmici posle prve četvrtine, jednostavno videlo se da nisu spremni u ovom trenutku da pariraju Golden State-u. Kažem, na stranu sudijske odluke, na stranu sve ostalo, ne želim da jednostavno sudijske odluke utiču previše na ceo ovaj rezultat, možda u prvoj utakmici jeste bilo, najverovatnije jeste bilo grešaka i priznala je liga itd., ali u jučerašnjoj utakmici jednostavno kvalitet Golden State je bio toliko bolji, to jest toliko veći od kvaliteta Kaosa da zaista smešno je pričati o sudijskim odlukama. Vidjet ćete u narednim primjerima, naravno neću da ovo bude neka priča bez alibija i bez nekog argumenta itd., Biće priča onako potkovana nekom video analizom, nešto kasnije kada budem ispričao malo o ovoj utakmici, ali poenta svega jeste da je Golden State stvarno juče izdominirao Cleveland u mnogim poljima. Velika je razlika između ove dve ekipe. Prvo, Golden State igra daleko bržu košarku, otvaraju kontre i mnogo igraju na te kontre napade. Juče su maltene posle svakog lošeg napada Clevelanda i mnogo mi je žao, recimo što nemam snimak cijele utakmice da izvučem sve one neke loše poteze Clevelanda, da pokažem koliko su zapravo grešili, koliko su loše igrali, koliko su loše napadali, koliko su im napadi bili jednolični, stalno se igralo, spacing nije bio uopšte dobar u napadu. Dešavalo se više puta da po tri igrača Clevelanda bude na 2 metra kvadratna, da pokušavaju da rešavaju preko tri igrača Golden State-a, stvarno neke nerealne pozicije. Jednostavno, u ovom trenutku, ako sve ovo sagledamo, ne može, ovakav Cleveland ne može da parira Golden State-u. Naravno, imao je Cleveland i dobrih napada gde je uspevao da ostavi neki igrače same, da je uspevao da podeli neki, da su igrači uspevali da podeli neki ekstra pas, da se da neka trojka, da se uđe na neko polaganje gde LeBron James imao dosta dobrih situacija gde je slao lopte Tristanu Thompsonu, što na alley-oop za kucavanje, što na polaganje. Tako da nije bilo to tako sve crno, ali jednostavno ovakvom igrom ne mogu ništa da urade. Takođe, u odbrani, mnogo loših nekih preuzimanja koje se nisu izdešavala, J.R. Smith je opet mnogo grešio u odbrani i ako bih morao da biram nekog krivca za ovaj poraz, pa možda bih izabrao J.R. Smitha koji je, kažem, zaista loše, bez ikakve komunikacije igrao čuvare, to je svoje napadače, nije lepo ispratio, kada se dešavala neka pik igra, on bi preuzimao bez obzira na sve, bez ikakvog dogovora sa svojim saigračem, tako da možda i njegova najlošija partija sinoć od svih igrača kada sve ostalo pogledamo, sve ostale igrače. Sa druge strane, Golden State, kažem, ekipa koja igra izuzetno brzo. Čim Cleveland napravi grešku u napadu, oni odmah podele pas, znači kako uhvate taj defensivni skok, odmah podele pas jednom, drugom, trećem, ovaj na polaganje. Mnogo se brzo igra, mnogo se jednostavno igra, mnogo igrača koji su izuzetno inteligentni. I jedan od igrača koji je dosta ovako podcenjen, koga niko ne spominje, ok, Steph Curry je dao, pa koliko, 33 poena, imao je 9 trojki, stvarno neke neverovatne brojke, ali šta je radio Sean Livingston, zaista jedan od najinteligentnijih igrača u ovoj ekipi i usudit ću se da kažem u top 3 inteligentno, ono da kažemo po nekom razumevanju prostora, po kretnjama na terenu, od lopte, sa loptom, izboru igrača kome će da doda pas, koji će posle završavati itd. Šta mislim po time, recimo, ostanu sami Kevon Looney i ostane sam Steph Curry, on će da doda Stephu Curryu, baš onako izavreće taj pas. Tako da, stvarno jedan od bitnih igrača, takođe imao je dosta nekih stvari u odbrani koje je odlično radio i definitivno jedan od igrača koji je najbolje odigrao za sada ovu finalnu seriju, kada uzmemo naravno u obzir minutažu, kada uzmemo u obzir sve to da nije pravio puno grešaka, on je recimo u napadu šutirao 9 od 9 u prve dve utakmice, što je zaista onako sjajno, 100% šutira bez greške, u odbrani je imao sjajnu ulogu gde je preuzimao lepo, gde je komandovao na neki način odbranom, onako komunikacija je uvek bila tu. Tako da, stvarno odlične njegove partije. Naravno, glavni i odgovorni za pobedu jesu Steph Curry, Kevin Durant, Klay Thompson i Draymond Green. To nikako ne treba da se dovodi u pitanje. I kada je Steph Curry raspoložen, pitanje je da li protivnik ima apsolutno bilo kakve šanse. Kada je Draymond Green raspoložen, da ne pravi neke glupe greške, da u odbrani odigra koliko toliko dobro,
iako juče nije bio baš savršen u odbrani, što moram da primetim, jednostavno nema Cleveland šanse u takvim utakmicama. Takođe, iznenadio me Kevin Durant koji nije previše solirao, koji je baš birao kada će da igra izolaciju. Izolaciju uglavnom igrao kada je video da je prazan prostor u reketu, kada je video da ima miss match. On jeste hodajući miss match, ali kad kažem miss match, mislim na to kada ostane sam sa Georgeom Hillom, kada ostane sam sa J.R. Smithom i tako nekim nižim, po znacima navodnika, nižim igračima. Tad je igrao te neke izolacije, kada bi video da može da dobije protivnika na prodoru, i onako baš je inteligentno birao situacije kada će da ide na taj neki prodor, na šut i na sve ostalo. I on je imao neke svoje ispucavanja, ali to je jednostavno njegov stil igre, kada uzme posle uhvaćenog skoka, izdribla loptu, dođe na trojku i šutne, to je nešto što on pogađa, ali toga nije bilo previše sinoć, što je zaista odlično i jednostavno pomoglo je Golden State-u da na lakši način dobije Cleveland. Što se tiče Klaya Thompsona, on je imao problem sa zglobom i definitivno nije bila njegova najbolja partija, ali sasvim solidno je odigrao, imao je loptu u rukama, ja mislim i najmanje na terenu od svih igrača, i postigao je jako solidan broj poena, ne želim da ulazim uopšte u brojke. Tako da, sa te strane, kažem, odlično su odigrali, čak i David West koji nema neku pretjerano bitnu ulogu na terenu, ali odradio je tu svoju ulogu na jedan sjajan način, odigrao je solidnu odbranu, zatvorio Kevina Lava, dao onu trojku u napadu, još neke sitne poene, tako da stvarno i njegov zadatak je bio određen na visokom nivou. I onda kada pogledam sve to, zaista ne bih mogao da izdvojim nekog igrača koji je loše odigrao, pa čak ni Nick Young koji nije imao sjajnu partiju napadački, u odbrani je radio sasvim pristojan posao, što je to jako iznenađujuće, očigledno da Steve Kerr zna koga bira kada dovodi u ekipu. Nick Young je imao nekoliko otvorenih pozicija gdje je mogao da primi i da šutne, ali nije on igrač koji će uzeti te lopte koji će šutnuti, i to je njemu jasno. Ono što on treba da radi jeste odbrana i toga se pridržava. Tako da, kažem, sa te strane svi su odlično odigrali, svi su odigrali neku svoju ulogu onako kako znaju, i upravo je to razlog zašto su dobili Cleveland. Hajde pređemo na analizu video snimaka gdje ću ja analiziram situacije koje sam neki izdvojio. Izdvajao sam situacije gdje je Cleveland mnogo loše igrao u napadu. Kažem još jednom, nažalost, nemam snimke celih utakmica da bih mogao da izdvajam sve te neke situacije. Ono što je bilo u onom full highlightu od 11 minuta, to sam izdvojio. I bilo je mnogo više situacija, mnogo lošijih napada, ali jednostavno morat ću ovo ovako da izanaliziram. Ako budem u buduću uspevao da nalazim te neke snimke, stavljat ću, ali čisto sumnjam. Vidjet ćemo uglavnom što će tu biti, ali kažem, prelazimo sad na ovu analizu. Naravno, rekao sam, bilo je loših napada Clevelanda, bilo je dobrih napada Golden State-a i na to ću se fokusirati u ovoj analizi. Pa idemo. Evo prve situacije gdje Smith na 17 sekundi do kraja napada šutira jako nerezonski. Lav dolazi do ove lopte velikom borbom. On je zaista poznat kao dobar skakač, ali iako je centar, iako je poznato da centri trebaju u ovakvim situacijama završavaju, ne možete završiti preko dva visoka igrača, on je to trebao prepoznati, da doda Greenu ili Hillu koji su bili sami i da nastavi novi napad. Steph ovdje vidi Duranta koji nema nikog ispred sebe, Durant nalači Jamesa i Greena, ostavlja Curryja samog i Curry slobodan šut. E sad pogledajte kako se Curry otvorio, jako zanimljivo. Znači, navlači jednog, navlači drugog, vidio je da ga Green ne gleda, vratio se nazad, promenio pravac kretanja i ovo je za njega zicer. Vidite sad otvaranje ovdje Greena, Smith koji uopšte ne isprati, ne preuzima, apsolutno ništa ne radi. Green koji je vidio da ga preuzima Lav, da ostaje sam Bell, i Bell ovdje prelako zakucava. Pogledamo sad ovu situaciju, opet jedna greška J.R. Smitha koji opet se uspavao u odbrani i nije iskomunicirao kako treba. Ovo je njegov igrač. Znači pogledajte još jednom, njegov igrač apsolutno. Ovamo pokušava pomogne Kevin Love, ali ne može. Kevon Looney ostao samog i onda šutne, ali ovo je zicer za Stepha Curry i on to mora završava. Ovo je Kevin Love mnogo puta radio, izolacija, jako teška situacija u kojoj ne vjerujem da bilo koliko, da neki i bolji igrač od njega može ovo da završi. Pogledajte sad otvaranje kontre. Livingston koji čita prostor da nema nikog ispod obruča i završava ovo zakucavanjem. Jako, jako inteligentan Sean Livingston. Pogledamo ovdje Greena koji na 5 sekundi do kraja pravi loše odluke. Umjesto da krene unutra, da širi. Evo ga James koji je maltene sam, Nen Junior koji je sam. On se izvlači na 3 poena. Igrač koji nije trojkaš izvlači se na 3 poena. Pokušava ovo da završi.
Ali naravno, ovde ne uspeva da pogodi. Pogledamo ovde Korver, pas koji za lava koji baš i nije meni najdraži, ali ono što je greška jeste lav koji nije video Nensa Juniora ovamo na strani pomoći. Mogu da mu doda Nens bi išao na zakucavanje i to bi sigurno podiglo moral ekipe Cavsa. Lav pokušava da nastavi dalje, ali ovo su jako, jako teške pozicije. Vest radi sjajan posao odbrani. Pogledajte otvaranje kontra. Kari koji ima prazan prostor ispred sebe, Livingston koji je pa u maltene miss meču protiv Hila i onda Livingston sam do kraja. Odlično prepoznavanje situacije i Greena i Karija i onda Livingstona koji je išao na polaganje i pogodio. Evo ovo je već poezija. Svaki put su našli igrača koji je bio sam. Pogledamo sad ovde McGee koji se otvara na vrh kapice, to jest na liniju slobodnih bacanja, okreće se, vidi da Durant ne može primi loptu i ide na taj neki skyhook. Odnosno polu horoga, je tako ga nazovemo. Ovo je greška sada Durenta, ali velika greška LeBrona Jamesa koji jako nonšalantno ide na ovo polaganje, baš mi iznenadio. E sad pogledajte ovo otvaranje kontre opet, brzo, ne čekaju uopšte da se odbrana vrati, navlači Steph Curry J.R. Smitha koji opet pravi grešku, pokušava preuzima, apsolutno mi nije jasno zašto je ovo preuzeo. Durant ostaje tu protiv lava koja mora da iskoči i onda sam ostaje dole McGee. Ma poezija, prosto poezija. Pogledajte još jednom J.R. Smitha. Zašto ovaj čovjek pokušava da preuzima? Apsolutno nejasno. Evo otvaranje kontre. Ovo je malte neka polu kontra, tako nazovemo. McGee se otvara na pick and rollu i zakucava. Evo jedna onako kritična odluka LeBron Jamesa, ali ipak bilo je na kraju napada. I ono što sam teo da izvijem iz ove situacije jeste otvaranje kontre, ponovo, brzo, naskog, šut. Pogodak. Znači, ovo je nešto su radili juče ceo meč. Steph Curry, samo da se pokaže da zna da ima pregled igre dobar. Pogledajte sad ovo. Green vidi Curry-a koji apsolutno nema nikog ispred sebe. Uočava tu situaciju. Curry po onom automatizmu sasvim ispravan pas Bellu. Bell je mogao da položi, ali je video Klaya Thompsona samog na 3 poena. I ovo je upravo situacija koja pokazuje visoku, visoku inteligenciju igrača Golden State Warriorsa. Pogledamo sad ovu situaciju. Curry navlači jednog i drugog igrača. Ostaje samo vamo pošto je Green video da ne može onda da reši ovu situaciju, jer bolje da Curry završava trojkom svakako. E sad da vidimo ko je ovde napravio grešku. Ovde je napravio grešku LeBron James. Umesto da bude bliže svom igraču, ili u ovoj situaciji da otvori za Korvera koji bi trebao odigrao, on pravi blok Korveru, znači apsolutno neverovatno. LeBron James inače često pravi te greške gde pokušava ostane na strani pomoći kako bi možda lupio neku rampu ili tako nešto. Naravno, ne namerno da bi nabio statistiku i slično, ali opet to su neke njegove loše navike koje mora da ispravlja. E, pogledamo ovde. Još jedna situacija u kojoj J.R. Smith loše komunicira. Ne znam zašto je dozvolio sebi da se nađe u ovoj poziciji. Naravno, ovde je greška i Hila koji se nije lepo pozicionirao. I onda za kraj, jedno apsolutno nerezonski šut, jedan neverovatnu situaciju na kraju napada, pa ovo je stvarno neverovatno. Kada ovako ide, to je to. Kao što ste mogli videti, zaista jeste veliki problem Clevelanda i ta odbrana i taj neki lošiji napad, gde i Kevin Love ne zna prepozna neke situacije, i on je jedan od velikih problema Clevelanda, ne samo u ovoj seriji, nego godinama unazad. Ne želim da kažem da će Golden State ovo prelako dobiti, jer u ovoj drugoj ekipi imamo jednog igrača kakav je LeBron James, definitivno jedan od najboljih svih vremena, ako ne i najbolji. Biće te diskusije na kanalu ponovo, gde ćemo pričati o tome, ali kažem, ne želim da govorim da Golden State ovo prelako dobija, zato što stvarno mnogo toga se pita, za mnogo toga se pita i LeBron James kao i Cleveland. Ako ih krene, ako taj neki momentum pređe na njihovu stranu, mogu da dobiju par utakmica, mada i dalje mislim da ne mogu da dobiju ovaj prsten da savladaju u 4 utakmice Golden State, i mislim da nemaju šanse u ovom finalu da uzmu prsten. Kažem, da dobiju par utakmica možda, da uzmu prsten jako, jako teško. Jednostavno, ova ekipa Golden State je prejaka, i kada na sve to dodate da trenutno Iguodala ne igra,
Ne vidim kako će oni dobiti ovo, pogotovo kad se Igi vrati. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ostavite svoje mišljenje u komentarima, naravno ne zaboravite, ostavite like, da šerujete klip i da se subscribeujete na kanal, pa do narednog puta, pozdravlja vas, Pavi. Goodbye.